majku, no samo to, samo bomba gore, bomba. Bomba. Ja ne mogu da vam kažem dobar dan, rekao sam malo pre na ulazu, jer nije ovaj dan dobar, s obzirom da ste ga dugo čekali. Gospođa, vi ste me danas negde oko 16 časova pozvali. Da. Odakle mene, zašto mene, kako mene? Pa, zato što je... Pričajte, slobodno pričajte, segnite se, nije ovo ništa strašno. Pa eto, zato što je moja jetrva otišla zdrava, da nam donese bebu koju nismo uspeli da dočekamo. Da vidimo kakav je to, šta se to desilo sa zdravom ženom, sa zdravim detetom, da nam niko ne javi da se porodila, da nemamo nikakvo obaveštenje, da se njoj telefon uzme, da ne može niti da se javi. Ko je vaš suprug? Ovo je moj suprug. Vi ste suprug? Da. Vi ste tri brata, ili tako? Da. Dobro, ajde, pre nego čujemo njega da se malo smiri, da čujem vas dvojicu prvo. Ništa što, ja sam otišao s njim to jutro kad su mu rekli da je beba odvežena za Niš. I našli smo doktora tog što je porađao moju snajku. Sad izbezumljen, uplašen, ne zna šta da kaže. Samo su nam rekli da sad čekamo dok se pedijatar i još ne zna tamo ko iz Niša ne vrati. I to je bilo to posle sat i po nekih. To je njihovo prvo dete, vi ste to čekali. Da. Vidim da imate deca, ali ovo je trebao da bude mezimac. Tako je. Trebao da bude, ali nismo ga vidjeli, nažalost.